Mir nije dugo trajao. U toku emisije Izbor potrčka Aleksandra Nikolić i Dejan Dragović otišli su u pušionicu i započeli novu svađu. Ustao si bezobrazno i otišao na cigaru. Ti se nisi sprdao, nego si ozbiljno mislio i to znači da ne treba ništa da ti zamerim. Ti se sprdaš, ali ozbiljno misliš. Svaki put kada se pokačimo, moraš da odeš u ćošak i da razmišljaš, kao da sam ti rekla ne znam šta, govorila je Aleks. Sklonim se jer mi odgovara. Ne raspravljam se i dođem kao da ništa nije bilo, dodao je Dejan. Ti ne možeš da podneseš da ti neko kaže da nešto nije u tvoju korist. Ne možeš da podneseš da imam suprotno mišljenje i da ti nešto zameram, pričala je Aleks. Ja sam se posprdao, a ti namestiš ton odmah. Sama si sebe izervirala, nastavio je Dejan. Šta sam rekla, pitala je ona. Evo, izvini, ne mogu da se setim, ali kad se setim, reći ću ti, rekao je Dragojević. Ideš mi na živce, jer čim kažem nešto loše, sklanjaš se, a ja moram da idem kao kuče za tobom, odbrusila je Nikolićeva.